Prvi 2 meseca, znači kad su bili prva 3 meseca ovde, i uvek si sedemo, tako dođe od 7 do 1 sat, 2, 5 ujutro, znači sedemo si, gledamo si televizor, ovo, ono, i moja majka znala me kad sam šoleraša, ono, i vika, sine, da li si me, vika, ti normalno, vika što, pa vika, vi ste nimfomani, vika, šta radite, vika, ono, vika. Pa kao ja sam imala dosta, menjala sam stalno momci, nisam ja za njega, on je previše dobar. I ništa, majka mi mislila, ja sam odmah počeo prvi dan s njim da spavam, da sve, ono. I ništa, posle 3, 4, 5 meseca, koliko je bilo, ne znam, 4, 5. I kad sam, znači ona je rekla dok me stvarno ne zavoli, dok... A ne čekala se 5 meseci? Tako nešto. I rekla dok me stvarno ne zavoli da neće da spava sa mnom. I posle kad se to dogodilo, ja kažem, sad hoću da dokažem ja na moju majku. Onda kad sam ja s njim krenula, on je upoznao stvari kako sam ja osoba. Ujutro u 7 sat, vikam, mamo, ustani. Što je, sine? Vikam, ustani. Vikam, kaži Dragiška. I majka Dragiška, vikam, ajde dole ti pokažem. I sišli smo ovdje dole, gde sam imao francuski leže tu, sedeli, i pokazao sam na moju majku i to je bilo. Šta si pokazao? Rekao trubači da zovem, nego vikam... Šta si pokazao, mami? Pa pokazao sam tragove. Ostali su samo, kad pisala mi jedna devojka pismo, i on ga gore. Ostali su krvovi tragovi. Jer su pričali da imala puno možda momaka. Pa jeste, međutim, cura je stvarno na svom mestu. Dobro. I kad su prvi put spavali, on je došao gore. Mislite, kad su imali odnos? Da, kad su odnos imali, kad su prvi put spavali, on je došao i kaže, stvarno je ovo velika provincija, dođi da vidiš, evo, cura je, sad sam prvi put spavao s njom. A šta vam je pokazao? Pa nevino.